Nenad Živković, atletičar iz Kruševca, po četvrti put je pobednik Krtenskog polumaratona. Stazu, dugu 21 km, pretrčao je za sat i 21 minut. Drugi je kroz cilj prošao prošlogodišnji vicešampion Tomislav Panić iz Paraćina, a treći Aleksandar Ružić iz Sokobanje. Veoma mi je drago što sam pobedio baš četvrti put. Staza je fenomenalna, znači teška sa usponima. Prvih 10,5 km je baš teška, posle ide spust. Konkurencija je jaka, tu je Panić iz Paraćina. Spremao sam se dugo za polumaraton, samo je bilo malo teško kada sam išao uzbrdo. Ali sve se to nadoknadi kad se vraćam na izbrdo. Tu sam više odmorio, tako da je sve bilo u redu. Boljevac je imao svoje predstavnike jedino u ženskoj konkurenciji. Ja trčim za sebe, ono, rekreativno ništa. Nije mi do pobede, znači. Ali ovo je bilo prvi put da učestvujem, tako da ne znam, ja sam zadovoljna. Organizatori su zadovoljni odzivom učesnika, kako u polumaratonu, tako i u uličnim trkama, u kojima su učestvovali predškolci i učenici osnovnih i srednjih škola iz Boljevca i susednih gradova. Sportski savez već četvrtu godinu za redom organizuje polumaraton. Imamo 18 takmičara iz raznih delova Srbije, tu su iz Beograda, Kragujevca, Prokuplja, Niša, tako da je zadovoljni smo odzivom. Ulične trke na Artenskom polumaratonu okupile su dosta takmičara. Pored učenika iz Boljevca imamo goste iz Ćuprije i iz Paraćina. Da kažem da ovaj polumaraton i ulične trke iz godinu u godinu sve više i više takmičara imaju. Ova sportska manifestacija zauzima značajno mesto u kalendaru godišnjih sportskih priredbi u Boljevcu. Organizuje je Sportski savez uz podršku lokalne samouprave, a ove godine se uključila i turistička organizacija.